Ja imam zadovoljstvo da krenem u saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje na realizaciji velikog programa koji Pirot i Srbije imaju, a to je smanjenje nezaposlenosti. Ovo je jedna od mera ili jedan od seta mera koje opština Pirot želi da postigne porast zapošljavanja. Kao što ste čuli, to je program javnih radova koji se pokazao kao veoma dobar u proteklom periodu i sa aspekta kratkotrajnog zapošljavanja dolaženja do prihoda određenih teže zaposlenih grupa ljudi i sa aspekta rešavanja problema koji ljudi identifikuju u svojim mesnim zajednicama. Drugi program mera jeste stručna praksa gde mladi ljudi koji završavaju fakultete imaju mogućnost da dođu do prakse. Naše iskustvo su pokazalo da negde četvrtina ljudi koji koriste ovaj program posle toga ostvari trajno zapošljavanje u institucijama u kojima radi. I ono što je možda najinteresantnije jeste podrška zapošljavanju i samozapošljavanju. Podrška samozapošljavanju, dakle ljudi koji žele da šire svoj biznis ili imaju neku ideju da započnu, mogu da dođu do određenih novčanih sredstava. Kažem, to je samo jedna od set mera. Pored toga znate i sami da mi preko Nemačke i zajedno sa Nemačkom organizacijom HELP takođe razvijamo ovaj sistem podrške gde ljudi dobiju subvencije u opremu i u obuci, koje takođe izaziva veliko interesovanje. U našem programu za razvoj i podršku poljoprivrede takođe je jedan set mera koji je usmeren ka tome da ljudi koji imaju posao ili prave neki posao i novac u oblasti poljoprivrede dobiju neku podršku. Ja se nadam da sve ukupno kad se uzme, to će dovesti do onog cilja koji mi želimo. Dakle, da poraste broj zaposlenih, da se smanji broj nezaposlenih. Na istom smo poslu sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, oni imaju stručne kapacitete i da obrađuju ovakve predmete i to je jednostavno cilj našeg sporazuma. Kao što ste čuli, uskoro će biti objavljeni i oni konkursi koji slede, neki su već objavljeni, a ako imamo dobre efekte, sagledat ćemo mogućnost da u rebalansu budžeta podignemo još sredstava za ovakav namet.